Samo najbolja muzika. Radio Pingvin, prava stvar. Ma ćao, zdravo, reče Nikolija meni, a izgleda da će i drugima. Čuli ste verovatno da se naslednica Vesne Zmijanac Nikolija bacila na estradni biznis. Ali ono što niste čuli sada ekskluzivno u Vikendu sa Zeletom na Radio Pingvin, kako zvuči nova Nikolijina pesma. Ovo zvuči opasno dobro. Mama Vesna je sigurno ponosna na svoju naslednicu. Pošto je ozbiljno ušla u posao, pitali smo je da li planira konačno i da se uozbilji po pitanju ljubavi, pošto stalno čitamo da slama neka muška srca tamo. Naravno da ne, možda te kasnije kad malo izduvam se sa svojom karijerom dođe to na red, ali to nije skoro sigurno. Bre sad, do tada Nikolija onda ma ćao zdravo. Ej Zele, ma ćao zdravo. Samo najbolja muzika.